Napokon smo došli do epizode u kojoj ćemo rešiti jedan od najvećih ljudskih fetiša ikada. Osim toga, pokazat ću vam kako možete dođete do jeftine jahte, a ako ste osoba koja voli pare, donosim vam knjigu koja će vam dati savete kako da navatate nekog slovom. Da, vidjet ćete i svinju koja ima više followera na Instagramu nego svi mi zajedno. Ajmo u novih 20 minuta haosa. Žene se lože na vatrogasce i tu nema govora. Ideja o atletski građenom, hrabrom, jakom, krupnom spasiocu sa crevom i sekirom snažno rezonuje sa ženama, plus zarađuju za život spasavajući ljude, radeći rukama i u opasnim situacijama, što samo još više razvija ovu fantaziju. U poređenju sa muškarcem koji zarađuje platu sedeći u kancelariji za kompjuterom, vatrogasci stvarno deluju prilično egzotično. Krenuli smo od vatrogasaca, ali nisu to samo žene i nije to samo jedna profesija. Šta vam padne na pamet kad vam kažem medicinska sestra, pilot, vojnik, stjuardesa, kaluđerica ili vodoinstalater? Budimo realni, uniforma je najjači afrodizijak, prosječnu osobu pretvori u neodoljivu seks bombetinu i jasno vam je da ćemo danas pokušati da odgonetnemo šta je to što ljude loži kada vide drugo ljudsko biće u uniformi. Ovaj fetiš se zove uniformfilija. Nije to slučajno jer uniforme nose neku čudnu kombinaciju autoriteta, discipline i znam šta radim energije. Kaže da muškarci u uniformi znaju da brinu sami o sebi, što se ženama definitivno sviđa, jer nijedna nema nameru da glumi majku svom mužjaku. Također neki dokonni ljudi su tvrdili da žene među 5 zanimanja koja ih uzbuđuju svrstavaju voženje aviona, pendrek, bivanje vojnikom. S druge strane, ni muškarci nisu imuni na uštirkano. Među 5 profesionalki koje nas lože su svakako doktorke i, pogađate, naravno, stjuardese. Ovo je zato što su ljudi seksualna bića, mi seksualizujemo sve, uniforme su zgodne jer dolaze sa unapred upakovanom nekom skupinom osobina, nebitno bibliotekarka, medicinska sestra, policajac, vatrogasac. Na primjer, u spavaćoj sobi već znaš da će policajac da koristi lisice, medicinska sestra će brinuti o tebi, bibliotekarka će te nečemu naučiti, a vatrogasac će doći da te spase. Neko je jednom rekao da se ljudi lože na vatrogasce zato što dolaze kad je vruće, a odlaze kad je mokro. Pa Rade Jorović je još davno izbacio pesmu Žene vole oficire. Rade je sve skapirao, žene rado daju sve pred tipovima u uniformi, nezavisno od toga da li oni barataju puškama, avionima ili vatrogasnim crevima. Tamo gde ne pomaže šarm, humor, lova ili lepa reč, tu često može da pomogne besprekorno ispeglana košulja sa nekom sjajnom metalnom pločicom i nekim zajebanim prezimenom tipa Lovren. Skoro svako ko je ikada surfovao nepreglednim prostranstvima internet pornografije primetio da ima muškaraca za koje ništa nije toliko seksualno stimulativno kao kada ih pregleda medicinska sestra ili kada njihov predmet u katastru pregleda sekretarica, ili takođe ima i žena koje iz nepoznatog razloga odlepe kada se pojavi vodoinstalater koji zna da popravi sifon ili da sredi vodokotlić da on više ne kaplje. Ali poenta je da ne možeš samo da kupiš na Temu uniformu tipa kapetana mornarice i očekuješ da ćeš postići isti efekat kod žena. Nećeš, brate. Nećeš jer nemaš taj karakter. Znači ti mora da si prošao 8 godina pomorske vojne škole. Brate, pucu iz haubice na podmornicu. Bio 6 meseci na nemirnom moru. Bio na brodu koji je pogodio torpedo, razumeš? A ne sad kao kupio sam belu uniformu, odeš kod ribe, ona pusti, Titanik, a ti kreneš, brate, da cmizdiš kad Jack otpadne sa one daske. Brate, ne ide. Moraš da imaš to u sebi, razumeš? Ja kad razmišljam o uniformama i sa tim, sa kojom bi profesijom eventualno mogo da započne vezu, mislim, jedino bi bio u vezi sa nekom iz saobraćajne policije, znaš, pa te zaustave da duvaš, a ti si u fazonu,
Ljubavio je recimo kolegi Panajotoviću da smo zaljubljeni, da mi ne gura ovaj aparatić kroz prozor, razumeš? Mislim, ti kad ukucaš kad smo kod naših devojaka, ako ukucaš na Pinterestu, Serbian Girl, tebi izlaze ili naše žene u uniformi, ili naše žene u narodnoj nošnji. I sad šta tebe više privlači, vojska ti je disciplina, strogoća, pasulj, pucnjava, dok se devojke koje igraju folklor nekako doživljavaju kao nežna, romantična bića, odana tradiciji. Sam izaberi. I samo ću da pomenem još ovo, uniforma Deda Mraza. Kako je debeli deda koji džipa širom sveta, vicući ho, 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 i koji se uvlači u prljavi dimnjak, nekako postao seks simbol. Evo, iskreno, meni to nije jasno, ali takođe moram da se osvrnem ako pričamo iskreno o svemu. Ja sam jednom, kada sam imao 20 godina, bio u prilici da budem sa starijom policajkom. Brate, ja znaš, skineš majicu na letu strasti, pa ona te pogleda i kaže, pokupi to, samo složi to lepo. Idemo za kraj. Naravno, ove porno fantazije nisu realistične i užasno je gledati žene i muškarce na ovakav način. Medicinske sestre se ne šetkaju po ceo dan hodnicima u visokim štiklama, sekretarice ne pokazuju haltere i ne grickaju olovku pred svakim klijentom, dok su vatrogasci nevjerovatno hrabri ljudi koji imaju prioritet da, brate, ne propadnu kroz zapaljeni krov i ne treba ovo tražiti u drugim ljudima. Zapravo to možda uradiš sa svojim partnerom. Prepusti se, brate, prepusti se. Ograničeni smo samo sopstvenom maštom i spremnošću naših partnera da se malo zaigraju. Već dugo bojažljivo pratim pojavu kineskih automobila na evropskom tržištu. Meni svi ti kineski automobili liče jedan na drugi, baš kao i što bi Kinezi liče. To sad nije tema. Čekaj, kad smo kod Kineza, brate, i kineskih automobila, da li si ikad vidio jednog Kineza da vozi kineski auto? Naravno da ne. Svi Kinezi voze zatamljene mečke ili Porsche, pa to da valja, Kinez bi patriotski prvi kupio kineski auto. Ali aj sad, evo, tek sam kažem, počeo bojažljivo da gledam performanse nekog šerija, ili kako im se još glupovo zove vozila, ali nisam ni to ni završio, Kinezi su napali novu granu luksuza, jahte. Jahte. Brate, auto je auto. Jebi ga. Ljudi znaju šta je BMW, ne može tek tako neki Kinez samo zato što ima veliki tablet unutra, menja boje, peva Gangnam Style kad ideš u rikvec, ne može tek tako da osvoji tržište. Ali, brate, jahte su drugo. Za njih znamo samo da su bele, skupe, uvek ima šampanjca, ima jagoda, ima opreme za ronjenje. Većina pojma nema ništa o modelu, o performansama ili o težini sidra. To je, brate, jednostavan simbol moći, prestiža, bahatosti i dekadencije. Ti kad vidiš belu jahtu koja pluta kod Svetog Stefana, realno odmah zamišljaš nekog kontroverznog biznismena, tajkuna, vlasnika kriptovaluta, fudbalera ili bilo kakav drugi jet set. Ko da znaš koje je brodogradilište taj brod napravilo, realno te ni ne zanima. Sad, Kinezi, braća, hoće i ovde da pomognu, jer zašto dobri ljudi, kao što sam ja, da nikad ne osete malo glamura, a realno Kinezi mogu jer su oni doktori. To je narod koji je pre više od 1000 godina izmislio barut, papir, ne znam, svašta drugo. Danas uzme Kinez ono što drugi izmisli, Kinez to iskopira, sklepa i napravi 10 puta jeftinije. Ali sad stvarno mislim da je ovo prvi put da Made in China ima potencijal da zvuči luksuzno. Znači, bliže nam se kineske jahte, spremajte telefone, uskoro će biti AliExpress, add to cart, jedna jahta. Ja se već vidim u 70. kineskom tržnom centru, znaš pošto ti je paluba ova od mahagonija za jahtu, 300 dinara. Jedino su ovde kvalitet i bezbednost realno su upitni. I sad ti kažeš nekom, ajde, naš ekipa, dođite kod mene na jahtu, jedino što ja ne sam baš duboko. možemo tu kod Bove. Mada kad uplovim u Porto Montenegro, šta, brate, ko zna, da li je moja jahta napravljena u Toskani ili u Guangzhou?
Samo da ne piše nešto na kineskom, ono sa strane, samo da od toga iskuliraju. Ali ja moram da se osvrnem na to. Kad smo kod morskih aktivnosti i kod Kineza, ne znam da li ste vidjeli, Kinezi su iskopirali Santorini ceo. Znači, bukvalno ceo Santorini su iskopirali, to možete slobodno da izgooglate, zove se Dali the Dreamland, ima turističke gostionice, hotele, lokale, apartmane, arhitekturu koja doslovno imitira krivudave uličice Santorinija, ima i onog cveća i svega. I oni ako mogu da skinu Santorini, brate, gde ne mogu da skinu jednu jahtu? I ja im verujem, mojih par hiljada evra, za moju jahtu imaju, i već si zamišljam, lanena šulja, crne cvike, čaša proseka u ruci, prilazim svom novom kineskom plovilu, samo ne zvuči nešto ovako. Ako ste spremni da učestvujete u nečemu što nema apsolutno nikakvu vrednost, na pravom ste mestu. Ovo je kviz bez cilja, bez nagrade i bez ikakvog razloga da postoji, ne vodi vas nigde, ne donosi vam ništa, nema pobednika, nema gubitnika, jer u suštini nema ni razloga da se takmičite. Ako ste ikada želeli da budete i da radite nešto potpuno besmisleno, evo prilike jer počinje kviz. Kako se zove prvi komšija Simpsonovih? Kako se zovu psi Novaka Đokovića? Psalm, Saint i Chicago su imena čije dece? Kolika je prosječna plata u Srbiji? Šta se brže zaledi, hladna ili vrela voda? Da li biste za ovo dali 180 evra? Brate, to je metalna žica koja spaja bitne ili nebitne papire i dokumenta. Evo, znači, ovo me ovako služi. Ali ljudi iz Prade ne misle tako. Novi vrhunac kreativnosti visoke mode donio je brend upravo pomenuti Prada, koji je u svoju kolekciju uvrstio spajalicu koja se prodaje za 185 do 340 eura, zavisno od mesta na kom je kupite. Znači, ja sam upozorio, ako ti ispadne spajalica od 300 eura, okupiš sve čistačice i nemoj da je neko usisao. Ne, ja sam i dalje šokiran. Stvarno sam šokiran. Evo, ova spajalica košta 4 dinara, savršeno radi svoj posao, koji nije previše kompleksan, znači ona zakači 2 papira jedan za drugi, ne treba joj nikakvo unapređivanje, niti dizajna, niti materijala. Ako si bogat, brate, ako hoćeš da daš mnogo na kancelarijski materijal, kupi, evo ova moja je skuplja, znači kupi ove crvene, žute, zelene, tipa one koštaju 7 dinara, ja, znači stvarno, evo, pokušavam već danima, ne mogu da shvatim, ne znam šta je sledeće, hoće Gucci da pravi oho lepak ili Armani da pravi neke heftalice. Mislim, ja znam da ovo nije pravljeno za mene. Kapiram da sam ja u ovom slučaju seljak i da se ovo ne gleda po mom tipa, vidiš, ima kutija, 100 spajalica, 120 dinara, razumeš? Ovo nije za takve ljude. Ovo je za burazara koji proda vinograd i hacijendu u Francuskoj, pa onda zakači kupoprodajni ugovor sa ovom spajalicom Pradinom, razumeš? Mislim, možda je ovo sad, znaš, ako idemo van okvira kancelarije, možda je ovo za nekog fancy bankera, oni kače taj kancelarijski materijal na telo spajalice Zihernadle i kao i uvek iskoristit ću priliku da se osvrnem na Đorđe Davida, koji je kao rocker, a radi Zvezde Granda, pa bi možda njemu ova spajalica dobro došla kao izraz nekog bunta i tog narodnjačkog folk fazona koji se savršeno uklapa na njegove garderobe. Drugo objašnjenje nema. Mi smo jedno materijalističko i površno okruženje, da se ne lažemo. Kod nas ljude fasciniraju G klase, Rolexi, Pomeranci, Hugo Boss, Beograd na vodi, narandžasti iPhone. Postoje žene kojima je, brate,
potpuno svejedno, da li si Baka Prase ili si Haris Džinović, ako imaš love, isto važi za muškarce, isto koji se podjednako lože i na Staniju, ali i na Daru Bubamaru. Tako da, većinski volimo pare, brate, to je to. I nema u parama ništa loše, ako drugu osobu ne ceniš samo zbog toga, ali nije ovo neka moralna emisija koja treba sad vas nešto da prosvetli, nego baš suprotno da vam pomogne da navatate nekog s parama, a evo i kako. How to Marry a Millionaire je priručnik koji daje savete ženama kako da pronađu i udaju se za bogatog partnera. Knjiga analizira gde se najčešće mogu poznati imućni muškarci, kakav utisak treba ostaviti i koje društvene veštine mogu pomoći u takvom svetu. Izdvojio sam samo neke zanimljive savete iz ove knjige, pa da krenemo. Birajte mesta gde se kreću bogati ljudi, luksuzni restorani, golf tereni, umetničke galerije i ekskluzivni događaji. Ok, druže, brate, to sam znao i sam, sigurno da sam spozoruša. Neću da idem full sređena u podrum piće na okretnici 18-ice. Znači, jasno mi je. Drugi savjet, obrazovanje i kultura su prednost, poznavanje umetnosti, vina ili putovanja može pomoći u razgovoru. Tako je. Ako posle gutlja vina izgovoriš nešto tipa u nosu mi se otvaraju note zrele trešnje i blage vanile, dok u završnici dominiraju tonovi tamne čokolade i marokanskog začina, prisutan je suptilan cvetni karakter sa primesama bagremovog meda, to kažeš, mislim da je milioner 80% gotov. Izbegavajte očiglednu potragu za novcem, interesovanje treba da onako izgleda prirodno, znači nema posle prve večere jel bi mogu da završiš fasadu kao mojima u porodičnoj kući u Krnjači. Moraš da ideš, brate, polako. Takođe, idemo na sledeće. Naučite pravila društvenog ponašanja. Bonton u visokom društvu je važan. Ovde nemam šta dodam. Ako čačkaš nos, brate, ili podrineš posle morskih plodova, nema ti pomoći. Budi zanimljiv sagovornik. Bogati ljudi često traže društvo koje ih inspiriše. Ovo je malo teže, malo je teže, ali da se savladati. Znači, uvek dobro zvuči nešto tipa uvek kaže, mislim, ako ne razumeš zločin i kaznu, teško možeš da razumeš i sopstvene odluke. Ili nešto tipa, muzika bez tišine između nota je kao život bez pauze. Zato i volim Beethovena, on je uvek znao gde da stane. Znači, kenjaš i to oni vole da čuju. Izbegavajte očajničko ponašanje, strpljenje je važan deo strategije, znači koliko god ti trebale pare. Ne smeš da pitaš. Znači, vozite kolima kući ka Mirjevu, ne smeš da izgovoriš nešto tipa da nemaš možda 17.000 dinara do prvog ugasit će mi telefon i bojler mi je crko. Znači, ćutiš. Putujte kako god je moguće, luksuzna odmarališta su često mesta upoznavanja. Ne znam zašto u knjizi piše, sve je jasno, lova je u Porto Montenegro, lova je u Dubaju, a ne u Halkidikiju ili u nekom kamp naselju kod Utjehe u Crnoj Gori. I za kraj, autor kaže da je od svega najbitnije da odnos treba da bude zasnovan na međusobnom poštovanju, a ne samo na novcu. Daj bre, druže, vidi o čemu ti je knjiga, ne seriji i nemoj sad da mi morališeš. Nikad nisam jurio pratioce na Instagramu, volao bi da ih imam, da bi uzeo neke pare na njih, ali mi to, nažalost, nikad nije pošlo za rukom, pa sad lažem da me to ne zanima. To je velika greota, jer bi stvarno razne kompanije mogli da iskoriste moju fleksibilnost i prilagodljivost. Ja bi reklamirao sve, od građevinskog materijala preko tampona do mesarskih proizvoda. I kad smo kod mesarskih proizvoda i pratilaca na Instagramu, postoji jedan profil koji ih savršeno spaja. To je svinja Merlin, koja zvanično po Guinnessu ima najviše pratilaca od svih svinja na Instagramu. A ima više od Đorđe Davida i Kebe zajedno. Ok, oni su baš slabi, ali pazite ovo, ova svinja ima isto pratilaca kao ceca. 1,1 milion followera. Brate, zašto ljudi, pored svih profila drugih ljudi, zaprate stvorenje sa paptima koje smrdi? Stvarno nemam ništa protiv svinja, čak ih i jedem nevoljno do duše na svadbama, kad se prepijem posle trubača, ali sam stvarno zbunjen interesovanjem za ovako jedno krme. Mislim, možda me malo pukla sueta, što znam da ova svinja pravi para više para od mene, što je dosta poražavajuće, kada znamo da to može i jedna svinja, mada nije samo do mene. Srbi smo, brate, jebi ga. Ljudi u inostranstvu drugačije gledaju na ovo, njima je ovo možda slatko, tipa, kao prase ima profil, ali svinja u Srbiji nije samo životinja, to je izvor prihoda, to je član porodice i potencijalni ručak, to sve u istoj rečenici. Bilo bi čudno očekivati od nacije koje
svinjokolj neka vrsta festivala, da takvi ljudi vide nešto slatko u zapraćivanju ove životinje na Instagramu. Svinja je kroz našu istoriju bila ključna za ekonomiju. Brzo raste, jede sve i praktično se sama pretvara u zimnicu. Zbog toga je u našoj tradiciji svinja simbol preživljavanja i pametnog ulaganja, nešto kao danas kriptovalute. Znači šta je zanimljivo? Svinja po nekom verovanju simbolizuje bogatstvo i sreću, što sad objašnjava zašto se neki ljudi osjećaju uspešno kad suše kulen u šupi ili tako nešto. I nema tog Srbina koji neće stati kad vidi dobru pečenjeru. To je jače, brate, od patriotizma. Svinja je kod nas, i rekli smo, i hrana, i tradicija, i razlog za okupljanje. Na kraju, svinja u Srbiji nije profil na Instagramu, to je jedan način života, to je filozofija i, kao što smo rekli, kompletan obrok u jednom biću. Sad kad Srbi masovno zaprate Merlin, pa krenu da šalju cena za kilo u inbox oko Božića. Znam da ste u ovom delu navikli na neke zakone koji su onako zajebancija, ali ovaj nije, jer se drugarici mojoj desilo pre neki dan da su joj neka dva morona zviždala i dobacivala na ulici, pa sam morao to nekako da upakujem u ovu emisiju. Postoji zakon u mnogim zemljama koji zabranjuje i kažnjava zviždanje i dobacivanje ženama na ulici. To nije nikakav šarm, to je sirovo, primitivno, jadno ponašanje koje odaje potpunu nekulturu i manjak osnovnog vaspitanja. To rade oni koji očigledno nemaju minimum inteligencije da ostvare normalnu komunikaciju, pa pribegavaju im najnižim oblicima životinskog obraćanja. Bilo koje dobacivanje od strane bilo kog muškarca upućen bilo koje ženi je potpuno neprimjerno, vulgarno, odvratno i mora da prestane. Brate, ako si zainteresovan, jednostavno koristi normalan razgovor umesto neandertalskih zvukova. To čini da se žene osjećaju uplašeno i uznemireno, jer ne znaju namere tipa koji počne da ispušta te zvukove parenja. I sasvim je u redu diviti se nekom u tišini svojih misli, ali zviždanje je u najboljem slučaju seljački, a u najgorem slučaju uvredljiv način komunikacije. Ja ne znam da li se ikad u istoriji ovog stočarskog ponašanja desilo da posle jaoj maco, ali si dobra, šta bi ti radio iz zviždanja, dogodilo da se žena oduševljeno nasmeje i vrati i kaže joj, kako si simpatičan i unikatan, ajmo na piće, molim te. To je to. Čuli ste zakon, čuli ste i moju reakciju, tako da, molim vas, ne budite stoka. I ovaj drugi zakon je genijalan i također bi trebalo da spreče ljude da budu samoživi i bezdušni. U nekim zemljama je zabranjeno napuštati životinje. Baš me ljuti i razočara kad ostave psa ili bilo koju životinju pored puta i samo odu ili se odvezu. Kako neko može da uradi nešto tako bezdušno i srceparajuće? Nadam se da će loša karma progoniti te ljude, jer je to krajnje odvratno i mora da postoji posebno mesto u paklu za njih. Oni koji to rade su sebični gadovi koji gledaju samo sebe, a također bi trebalo javno, po mom mišljenju, da budu osramoćeni zbog svojih postupaka, jer zlostavljanje životinja, a da napuštanje ljubimaca jeste zlostavljanje, treba da se smatra ozbiljnim krivičnim delom. Ako više ne želiš svog psa, daj ga, brate, nekom koga želi, objavi na internetu da poklanja životinju, okači story, stavi nešto srceparajuće. Postoje dobri ljudi koji žele bilo koju životinju. Ne napuštajte životinje. I ovaj treći zakon će da bude malo opušteniji, da ne mračimo, bilo je bitno da kažemo, ali sad idemo na jednu onako zanimljivu priču koja stiže iz Kalifornije. Zamisli sastanak gradskog veća u Kaliforniji gde neko onako ozbiljno predloži, ljudi, rešili smo saobraćaj, rešili smo smeće, ajde vidimo šta ćemo s ovim životinjama koji imaju seks kod škole. I tako nastane naš sledeći zakon. Nema parenja pasa na manje od 500 metara od škole. Ja sad, odmah iz perspektive dva kera razmišljam i sad keruša koja govori, čekaj, Jack, ne njuši me ovde. Samo smo na 320 metara od škole, ovo je nelegalna romanca. Znači, dva psa se upoznaju u parku. Onjuše zadnjice, jebi ga kako to već kod njih ide. Hemija krene i taman, kad prelaze na romantiku, jedan kaže, stani Roko, stani, ovo je zona obrazovanja. Nisam imao prilike da prisustvujem parenju svog psa, tako da ne znam koliko je to bučno
i ne znam kako je moglo da ometa decu, recimo, dok uče razlomke, ali sad moraju da se pomeraju 500 metara od škole. Vi ste slobodni da se pomerite od mog YouTube profila sada, ali ne pre nego što stisnete taj subscribe dole, ako vam je ovo što ste gledali bilo gotivno, ako ne, pojma nemate šta valja. I da Bog da vam se kerovi, da bi imali grupnjak ispred vašeg prozora. Vidimo se u nekoj drugoj epizodi.